Svečano otvaranje devete sezone Klub Johnny, koga su mogli drugo i bolje da požele nego Tamaru Milutinović, pa dobro nam došlo. Pa bolje vas našla, evo, dugo nisam bila u vašem gradu i stvarno se jako radujem prvenstveno, zato što sam prvi put u ovom klubu i što je to otvaranje, ali onda je naravno što sam uzranjem u tome. Prođe 4 godine kad smo se videle, tad je bilo na korona i neko pevanje od 6 do 20. Ja se ne sećam tačno što je tada bilo, ali znam samo da smo se družile. Jesmo, i što kažu ono, kad pričaju o ratnim vremenima, mi ćemo da i to vode da spominjemo. Ajde, neka bude da je tako da mi ćerka sutra bude pitala, mama, jesi ti preživjela neki rat, znaš ono kad sam naša mama i dede. U ove 4 godine bilo je dosta toga, Tamara nastupala, nove pesme, Tamara se udala, Tamara postala mama. I vratila se na sve. Eto, vidiš, svašta nešto novo. Svašta nešto novo, eto, tu su bili propratili, naravno, i gledali kod dragih kolega i se nekako, ja ti čuli smo se, pa kako su tvoje? Super su, hvala puno, super su, mislim, hvala na pitanju, svi su dobro, evo sad smo se malo pripremili na ove zlate dane, tako da sve super. Je li ovo prvi nastup zvaničan posle povratka na scenu ili ne? U ne, pa da radim već aktivno. Puno paro. 3 meseca. Pre 3 meseca sam se kada je mi napunila 9 meseci, tada sam odlučila da je vreme ipak da se vratim ljudima koji me vole i ljudima koji me slušaju. I to je baš onaj pravi povratak sa pesmom Cahu Paku. Da li je pravi ili nije, to morate vi da presudite, ali ja sam se potrudila da bude, što se kaže, na nivou i da ne dođem praznih ruku, ipak posle toliko vremena da se ne vrati praznih ruku, već da se vratim sa nečim što stvarno valja. Tako da su uvijek po reakcijama ljudi, po nekim interakcijama, rekla bih da valja. Rekla bih da smo dobro radili. Pa dosta i reklama, dosta spominjanja publike i starije i mlađe, Cahu Pakum, svi su se negde pronašli u pesmi. Jeste, pa to smo i ciljali. I dobro je. I bit će još bolje, sigurno. Ja sam iskreno nadam. Da li još možemo nešto novo očekivati? Naravno, evo, do nove godine izlazi još jedan single, a sledeće godine, pa u planu je svašta nešto, mada ja nešto ne volim puno da pričam o planovima, prosto ne kao da se nešto ne izjalovi, već nisam sigurna da li ću to ispoštovati, ja ne volim da kažem ljudima, pa onda da ne ispoštujem. Tako da ono što sam sigurna da će biti, bit će jedan single još do nove godine. To je spremno, samo se čeka da uđemo u studio i eto, to je to od noviteta za sada. Opa, lepo, eto, čekamo i Cahu Pakum, naravno, džuskamo i Cahu Pakum, ali negdje ostaje i hajde da zažmurimo i dan danas. To je pečat moje karijere. Baš pečat i neki su mešali ko peva, ali sad kad su videli reklamu i sačekali da Tamaru vide prvi put u život, obradovali su se naravno i starije i mlađe generacije, čak je ovo veče ostalo bez mesta. Čula sam da je raspad od sve, stvarno se radujem. Ja znam da će večeras biti jako lepo i da ćemo se stvarno svi lepo provesti, tako da jedno čekamo zapravo. I mi jedno čekamo i zato nećemo zadržavati Tamaru i samo ako može na kraju pozdrav za pratioce SV medije. Može, naravno, veliki pozdrav za sve gledalci, pratioce SV medije i ljubav Tamara Milutinović.